I gdje ste, braću, kakav je ovo danas? Dobro došli u novi video. Da vidimo da li možemo napravimo pare na Keydropu, novi event koji se zove Vikings. Evo nas, dame i gospodo, kao što vidite na sajtu. Znači, Vikings je novi event koji će da traje još 25 dana, tako da požurite na Keydrop što pre da probate ovaj event, naravno sa promo kodom ČODA. Promo kod ČODA vam omogućava da dobijete 50 centi bonusa i 10% bonusa na vaš prvi depozit. Tako da ako uplatite 1000 evra, dobit ćete 1100 evra. Ako uplatite 100 evra, dobit ćete 10 evra bonus. Da vidimo sam event. Znači, Vikingsi Join the Event, kada klikneš, ulaziš na Event Pass, koji sam ja ovdje već aktivirao. Imam ovaj Premium Pass, imaš Free Pass i samim otvaranjem kutija ulaziš na sljedeće nivoje gdje možeš da dobiješ mnogo dobre stvari. 100. level, kao što vidite, evo, otvara se kutija Ragnar, koja je po meni mnogo dobra, vidjet ćete posle. A dole na Premium Pass, kada aktiviraš, dobiješ Serpenta jednog, što je ono kutija od 60 evra. Znači, dvije najjače kutije. Ja bi odmah krenuo sa otvaranjem tih kutija iz Free Passa, jer kao, realno Ragnar ubija. I da vidimo, dobili smo odmah ovaj u stvari SSG 08 koji je smeće. 12 evra, tako da nije neki profit. Ali ajmo Serpenta. Buraz, šta dobijam ovo? Kakve su ovo gluposti? Ali da uzet ćemo i ove pare, 20 evra imamo ovdje imamo 18. Ovdje imamo Edgar kutiju koja vredi 18,5 evra, šta možemo tu da? Ništa od profita. Ova kutija je 10 evra, ništa od profita, ova isto. Ništa od profita. I 7 evra. Mislim, ove dalje stvari neću ni da vam pokazujem, jer kao možete i vi sami pogledate, tu su neke kutije dalje. Ali te sve kutije nam nisu toliko vredne. U suštini ovdje nismo profitirali mnogo, ali imam 28.000 ovih kartica, tačnije Viking poena da otvaram te kartice. Tako da i to je solidno, i možda i tu dobijemo neke dobre stvari. Evo, otvorit ćemo čisto da vam pokažem. Znači, prvi level je ovo, drugi level je za 1300, treći level je za 5 soma i ovaj četvrti je za 30 soma, buraz, to baš mnogo mi treba. Treba mi još 9000 što ćemo možda i nabiti u ovom klipu. Ajde krenemo, znači imamo ove jeftine kutije, 4 centi, 1 evro, 2 evra, 5 evra, 10 evra. Pa onda imamo 20, 35 i tako dalje. Ove male kutije realno neću ni da otvaram jer ono koga boli uvo. To su ono kutije koje baš bi bile dosadne za gledanje. Za malo... Ja rekao odmah nož na prvoj da će da baci. Ja se uplašio, braći. Kutija od 10 evra za sad daje dva puta isto. Kao što znate, ti eventi su često na Keydropu i ono što je zanimljivo jeste da na tim eventovima možete dosta dobro da profitirate. Meni Vikingsi iskreno sam kao event nekako ne izgleda ništa specijalno bolje od onih ostalih. Bilo je nekih boljih eventova jer kao Vikingsi nemaju nikakve veze sa nekim puškama i to. Međutim, imaju dobre kao tetovaže i onda cool te tetovaže prenose i na neke skinove u igri, kao Dragon Lore, taj neki faza, nema pojma. Možda dobijemo neke pare, onda ću da volim ovaj event najviše na svetu. Ok, ova kutija mi daje uvijek skoro ovaj Chromatic Aberration, užasan skin za Galilu. Tako da ono, sell i vraćamo se nazad. Da probamo da uzmemo sljedeću kutiju koja je 20 evra i da onda na kraju dođemo naravno do najjače kutije koja je 300, koliko je kutija? 375 evra. Ok, ova kutija je 18,5. Mojte pipo da vidimo da li može brat da izvuče neki ženo. A neki ženo ili AVP Medusu. Tebra, kako sam se iznervirao pre neki dan. Igram ja buraz protiv bota. I tebra, bot izvuče AVP Medusu u posljednjem tvaranju, posljednje kutije u betlu. Tebra, AVP Meduza je 7 soma. Ova je neki očajan skin. AVP Meduza je bila za ta njegova 3000 ljudi, nerealno. Dobro, i ova kutija od 10 evra buši, sad imamo još 982 evra. Daj nešto, buraz, daj nešto više od 20 evra, šta je ovo? Ok, 3 evra, ajmo 3 evra da probamo za 30 evra na 10x upgrade-u. Ništa, neće. Ne veze, ajmo sljedeću, ovo mi je omiljena kutija iz celog eventa, da znate, Ragnar. To mi je onako nekako baš kutija koja mi je prirasla k srcu. Polako dolazimo do kutije od 375 evra, tako da ostanite u kraju klipa da vidite da li ćemo dobiti nešto brutalno iz te kutije. Ili će izbušiti i obavezno lajkujte klip i subscribeujte. Na ovom kanalu će izlaziti najviše live-ovi, ali ovako često i ovo je print stream, ja mislim, ljudi. Da, ovo je dobro, ovo je više od 30 evra. Ovo je dobar profit, ali 5 evra, tako da mora da ode na 10x ovo. I da probamo da uzmemo recimo ovaj nož. Da uzmemo nešto za 300 evra. Ajde. Ništa. Čekamo neki dobar win. Ništa od Ragnara. A još par puta isto iskreno da ga ispoštujemo jer ova kutija ima stvarno dobar potencijal. Ajde. Jo, stani na rukavici. Ljubite, brat. Dobro, 20 evra opet može da ode na 200. Ok, ništa. Nećemo se nadamo više za Ragnara. Ja pohvalio kutiju, ona izbušila. Ajmo dalje, 87 evra. Sad polako dolazimo do finala, ljudi. Ovo su već ozbiljne kutije. 87 evra. Ajde vidimo da li može ova kutija da da nešto. Daj nož.
Nemoj ovo, buraz. Ok, imamo para za još jednom da kupimo ovu kutiju. 20 evra, aj probat ćemo upgrade na 10. Za 200. Ništa. Ode predaleko tebra svaki put. Mrš! Idemo dalje, 87 evra još jednom kutiju i onda idemo na 190 i onda na 300. U stvari, da li ću imati para? Čekajte da izračunam. Hey Siri, what's 87 plus 190 plus 375? Is 652. 652, dobro, 652. Hey Siri, what's 784 minus 652? The answer is 132. Ok, znači imamo 132 evra viška. Znači možemo onda tehnički još jednom ovo da otvorimo, ovu od 87 evra. Ali nećemo, idemo odmah na ove jače. 190 evra, ajmo batonga, ajmo onda, idemo jako. 190 evra, mora da nož ljudi, mora da nož. Ne Asimov M4, ovo nije burazni 60 evra. Gle. Ali ovo opet nije profit, jel tako? 159 evra. Dobro, ovo može na 5x ljudi da ode. Ajmo. Ne, gde? Da sam prebacio ovdje ušlo bi. Gde je otišao te bra? Gde je otišao? Posljednja kutija ljudi. Znači kod čoda na keydropu koristite 375 evra kutija. Ova mora kutija da izgrmi. Znači kod čoda na keydropu. Kad uđete, kad se registrujete, dobijete bonus. Ajmo. Najjača kutija na eventu. Da vidimo da li može nešto da. 375 evra. Možda za kraj poslije ćemo ostaviti neki battle. Ide nož! Bre! Koliko je? Jel moguće te bra? Jel moguće da mi je dao nož za 185 evra? Sad sam izgoreo, sad mora 10x da upadne nešto za brutalno nešto. Stavit ćemo ga dole. Ajmo. Stani, uspori malo više. Da je ovo upalo tebra, bio bi milioner. 200 evra ostalo, probat ćemo za 200 evra neki dobar battle. Znači imamo kutiju od 10 evra, pa onda kutiju od 20 evra. I onda ćemo Ragnara, ne ovo. Gdje je Ragnar? Onda ćemo Ragnara 3 put. I ostalo nam je koliko? Možda za jednu onu od 87. Ja, fali mi ljudi, fali mi evro. El moguće, znam kako ćemo to napraviti. Sad ćemo ovdje otvorimo nešto brutalno. Ovo od 35 soma, coina. Ovo mora da nam da nešto brutalno. Ajmo, brate. 35.000 coina nije malo. Dobro, nema veze, sad idemo za moj battle. 220 evra battle, idemo ljudi. Idemo, stavit ćemo 3 bota ili 3 igrača, vidjet ćemo da li će neko ući. Jer idem na sve ili ništa, ako dobijem, uzimam profit. Ako izgubim, bože moj. Jedan lik je ušao, ajmo da vidimo da samo nam jedan igrač sad fali. Za to vrijeme ja da namestim zaliske, dok uđe neko. Ušao je neko ipak, nije ni stigao bod da se doda. Ajmo, to je to ljudi. Prva kutija, 10 evra, Kadlin. Dobro, ovo moje najjače, ja mislim od svih. 12 evra, bravo, lep start. Idemo dalje. Ne! Dobro, nije strašno, ovo je dobio najjaču stvar dalje. Ajmo, još 3 kutije. Ovo je baš loše ljudi, ovdje sam zaostao. Ozbiljno sam zaostao, mora Ragnar da vrati. Ragnar, please, Ragnar, nemoj to. Ne, ovo je baš loše ljudi. Ovaj lik u sredini ima 80 evra, ja sam posljednji. Trenutno Ragnar mora da nas vrati, ništa. Ovo je najgore, ovaj lik u sredini. I posljednja kutija 87 evra, ajmo nož! Tako je bre, vrati pare sve meni bre. Tako je bre, ispoštovala kutija na kraju, nož dala. Navaja, knife, case harden 130. Ukupno smo od betla dobili 400 skoro evra. To bi sve mogli da idemo na upgrade all. Samo da vidimo da li će stane sve. Neće buras. Ljudi, ovo sve da ide na 5x bi ja rekao nešto, a? Neću, samo ću ja prodam posle sve ovo i to je to. I Bog da me vidi. To bi bilo to ljudi za ovaj video, hvala što ste gledali. Koristite kod čada na keydrop. Vidimo se, čao!